izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Kod nas na Blic televiziji uvek nešto novo. Za nova, još vedrija jutra. Važne vesti. Imamo za vas uvek proverene informacije i priče koje nikoga neće ostaviti ravnodušno. Novi, veliki studio za još jasniju sliku brojnih dešavanja. Zakoračite u svet novih informacija i prvi se upoznajte sa najvažnijim pričama. I još mnogo noviteta, a sve to na jednom mestu. Jutro na Blic. U novom studiju. I u starom terminu. Radnim jutrima u 7.45. Samo na Blic televiziji.